Drage moje Nišlije, zamolila bih vas da budemo malo tiši, pošto imamo malo problema tehničkih sa ovim razglasom. Nije do nas, ali evo, sad mi signaliziraju da se ne čuje. Ja bih vas zamolila da priđete bliže. Prosto radimo u uslovima koje imamo. Na samom početku od srca vam se zahvaljujem što ste danas ovde, što ste ovde došli kao prave Nišlije koje brinu o svom gradu, koje brinu o javnom interesu, sopstvenom javnom interesu i koje žele da znaju na koji način, po kojim kriterijumima i u skladu sa čim se uopšte raspoređuje novac u budžetu grada. Mi ovaj skup smo planirali odavno, znači praktično ima neko vreme kako Peđa i ja pričamo kako je neophodno napraviti skup ovakve prirode i na ovu temu. Međutim, sada je neposredni povod, naravno, za održavanje ovog skupa. Sad više ne znam ni sama šta da vam kažem kao tačnu informaciju, ali još uvek tekući ili upravo okončani neuspešno konkurs za finansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja. Ono o čemu smo mi danas hteli da razgovaramo ovde sa vama, znači da ovo bude razgovor, a ne da bude neka govorancija. Nas dva medija stojimo iza organizacije ovog skupa, to moram da kažem danas. S obzirom da sam juče čula vrlo zanimljivu kvalifikaciju koju je u vezi City Radija sa kog ja dolazim i naročito južnih vesti, naših kolega sa južnih vesti, aktuelni gradonačelnik Niša Zoran Perišić dao u jednoj izjavi za jedan nacionalni medij. Komentarišući to šta se zbiva u gradu i tu pobunu našu, jer evo ja ću vam sada reći, jer toga opet verovatno po drugim medijima neće biti, dakle mi smo uputili, saznavši na koji će se način opet ove godine sredstva rasporediti i saznavši da će opet 76% najmanje predviđenih velikih, ogromnih za grad Niš sredstava građana biti dato njihovim podobnim i omiljenim medijima, a to se zna u vlasništvu dve porodice praktično. Mi smo rešili da reagujemo preventivno i poslali smo jedan dopis još pre nego što je načelnik Uprave za kulturu na takvo nekakvo rešenje i odluku stigao da stavi svoj potpis. Na taj način smo praktično blokirali tu odluku u nastajanju i upozorili smo ga da to tako jednostavno nije ni časno, ni u redu, niti da to tako sme, jer to nije novac ni njegov, ni naš, već je pre svega vaš novac, novac građana Niša. Komentarišići znači to sve što se događalo, mi imamo sad razvoj situacije da je jedan od članova komisije, koji je inače profesor na žurnalistici ovde na Filozofskom fakultetu, gospodin Vladeta Radović, juče izašao sa saopštenjem gde poziva na raspuštanje komisije koja je donosila tu odluku. Čujemo nezvanično, evo ovog trenutka sam čula, da je od jutros i zvanično kompletna komisija za ocenu projekata u ovom pozivu raspuštena. Mi to smatramo našom pobedom. Grad će to predstaviti kao njihovu nezavisnu akciju iz prostog razloga što na taj dopis koji smo mi načelnik Uprave za kulturu poslali, mi nikada nismo dobili zvaničan odgovor. Tako da, znači, ono što mi vama garantujemo je da je to zato što smo mi to sprečili. Praktično smo ih sprečili da ponovo urade istu stvar koju su prošle godine uradili i koju rade već 20 godina, od 2007, ajde da kažem, na ovamo, bez ikakve kontrole i bez ikakvog građanskog nadzora. Pitanje svih pitanja vezano za ovaj konkurs, koji je, i sad će opet reći naš gradonačelnik da mi lažemo, dakle, budžetska stavka grada Niša koja se odnosi na javno informisanje, je vredna preko 100 miliona dinara. 100 miliona dinara je ogroman novac. Ovaj konkurs, konkretni konkurs, jeste raspisan na 68,2 miliona dinara.
što je takođe jedan ogroman novac. Građane Niša, pretpostavljam, niko nije pitao da li prvo žele da daju toliki novac za javno informisanje. Niko ih nije informisao šta će oni za taj novac dobiti. Prema tome, ovaj protest ima tu funkciju da praktično ljude u gradu animira da krenu, da traže, da imaju kontrolu nad svakim dinarom koji se potroši sa gradskog budžeta, navodno u njihovo ime. Ja neću još mnogo pričati, moram samo ovo da kažem, jer to mi je onako najlepša impresija jučerašnjeg dana. Dakle, gradonačelnik Niša Zoran Perišić je juče u izjavi za jednu nacionalnu televiziju, to će biti danas objavljeno, molila sam da ta izjava bude danas objavljena, iako koleginica je s pravom mislila da možda ne treba, jer je pomalo za nas kao uvredljiva, nazvao Južne vesti i City radio medijima koji dižu bunu, dva medija koja dižu bunu, bezrazložno verovatno, a pritom je rekao da je naš medijski uticaj, citiram ili parafraziram, nemojte mi zameriti ako ne bude baš od reči do reči, ravan uticaju koja neka mušica ima kad krilima maše pored monsuna. Hoću samo da kažem, evo ovako, unapred javno da odgovorim našem gradonačelniku, gradonačelniku svih Nišlija, pa i nas okupljenih ovde, pa i nas sa tih nevaljalih medija koji se bune, da medijski uticaj on prvo mora da zna kako da izmeri. Da takva izjava nema nikakvu težinu ako nije potkrepljena nekakvim dokazom na koji način je on došao do toga da je naš uticaj takav. A treće, reći ću mu i to, ne vređa nas što smo mušice. Mušice su opasne životinje, ja sam bila biolog u srednjoj školi. Mušice su najgadnija stvorenja. One mogu i rasnog pastuva, ali i obično neko štalsko čeljade, samo jednim pipkanjem da nateraju u paničan beg. I ja bih time završila. To koliki je naš uticaj i da li ga ima ili ga nema, vi ste dokazali danas time što ste ovde. I nije nas malo. Sada bih ovako najavila kao našeg sledećeg govornika. Danas je ovde, da, to bih morala da kažem. Izuzetnu zahvalnost, ali prvo moram njima da se zahvalim. Moram da izrazim našim kolegama sa svih niških medija koji su danas ovde sa nama, uprkos tome što je većini njih ovom novom raspodelom opredeljen neki novac koji nije beznačajan za njihovo poslovanje. Oni su danas ovde sa nama i ja vas molim da ih pozdravite jednim aplauzom, jer je prava stvar što su oni danas ovde sa nama. Danas su nam kao podršku, znači kao u podršku su nam danas došli i naši prijatelji iz Biro za društvena istraživanja, gospodin Zoran Gavrilović. Tu su i naši prijatelji iz medijske koalicije, gospodin Vukašin Obradović ispred NUNS-a. Tu je naš prijatelj Stojan Marković ispred Local Pressa i Anema. Ispred asocijacije online medija Perica Gunjić. Tu su naravno i naši prijatelji koji su nam jedna velika logistička i moralna podrška u organizaciji današnjih protesta, to je Udruženje predsjednika Skupština stanara. Naše nevaljale, nezadovoljne Nišlije, koje već godinu dana protestuju upravo tražeći ovu istu stvar, znači tražeći da se novac koji ide iz džepova građana kontroliše. Ja ću sada reč dati najpre Zoranu Gavriloviću iz Birodija. Birodi je inače radio monitoring prethodnog konkursa. Neželjen je gost od strane gradske vlasti, zato što je rekao nešto što oni nisu želeli da čuju. I Birodi i Lokalni antikorupcijski forum. Ali ja ću njemu dati sada reč, pa će vam on reći otprilike kako stvari stoje u ovom gradu u medijskoj sferi. Dragi prijatelji i građani Niša, želim da vam se zahvalim što ste danas došli ovde. Biro za društveno istraživanje od 2011. pokušava da sa slobodnim građanima Niša uradi nešto što
u Srbiji ne postoji, a to je da uspostavi čestit sistem borbe protiv korupcije na nivou gradova. Ono što smo našli ovde u Nišu nismo našli nigde u Srbiji. Hrabre ljude koji žele da svoje gradove otmu od političara koji su im gradove uz pomoć najčešće korumpiranih medija preoteli. Kada govorim o tome, govorim upravo na osnovu dva monitoringa koja smo već sad sproveli. Jedan zajedno sa lokalnim antikorupcijskim forumom, koji je bez dinara, još jednom ponavljam, bez dinara, dok je grad Niš plaćao neke druge studije da pokažu kako postoji javni interes u medijima, 4 meseca monitorisao medije koji su dobili pare od grada Niša i tada po metodologiji koja je naučno verifikovana i koja prosto je svakome ko se bavi metodologijom, bio on profesor na univerzitetu u Nišu ili ne, dostupna, utvrdio da su među njima dva najbolja medija, Južne vesti i City Radio. I upravo ta dva medija su imala hrabrost, integritet da otvore pitanje kvaliteta, integriteta podele novca. I to je u stvari najveći uspeh čitave priče. Ono što je takođe jako bitno bilo za društveno istraživanje tokom ove izborne kampanje, monitorisao medije, odnosno televizije na republičkom nivou, u Nišu i u Kragujevcu. Nalazi do kojih smo došli zajedno sa LAF-om su se ponovili ponovo. U Nišu, drage moje Nišlije, ne postoje televizije kao mediji, postoje televizije kao sredstva propagande i odmazde. Znači, ukoliko imate situaciju da od septembra meseca prošle godine lokalni antikorupcijski forum nije prisutan ni sekunde u medijima koji se finansiraju od vaših para, kako se to zove? Da li je to možda cenzura? Da li je to možda cenzura? Ono što želim da kraj, prosto pošto sam upozoren da ne pričam baš puno, želim da kažem prosto jednu stvar, ličnu. Zajedno sa ljudima iz LAF-a, ja već nekih 5 godina fizički živim u Beogradu, duhom sam ovde. Biro kao organizacija, znači nevladina organizacija koja se bavi slobodom i borbom za kvalitetne medije sa strane građana i borbom protiv korupcije. Ono što me neće sprečiti da nastavim dalje, da dolazim ovde i sa vama i sa ovim divnim ljudima i sa udruženjem predsednika Skupštine stanara, jesu saopštenja koja su bila na sajtu grada Niša, gde smo mi prozivani zašto dolazimo u grad Niš kao beogradska organizacija, da otvaramo neke teme koje očito nisu bitne. Jer sloboda medija i borba protiv korupcije u stvari u Srbiji nije problem. Tako da, ja vam se unapred izvinjavam, ali ja ću i dalje dolaziti ovde sa ovim divnim ljudima, jer ako ičega treba u ovoj zemlji Srbije jeste prava, slobodne reči, bez toga nema investicija i ako ima, imat ćemo slučajeve jure po Srbiji. Imat ćemo kriminal u privredi, odnosno imat ćemo ekonomski sistem koji prosto odgovara tajkunima. Bilo onima koji su vezani za onu vlast ili za ovu vlast, ali prosto tajkunska privreda je nešto što čeka Srbiju ukoliko ne bude slobode govora i bore protiv korupcije. Hvala vam puno. Hvala Zorane. Kao sledeći će vam se obratiti Vukašin Obradović iz Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Dobar dan. Dame i gospodo, dragi Nišlije, ja nemam nikakvih zabluda. Ovo jeste danas borba za slobodu medija. Ovo što vi danas ovde radite nije ništa drugo nego borba za vaše pravo da budete informisani za novac koji izdvajate u gradski budžet. I svako ko vam kaže drugačije, taj zapravo ne govori istinu. Vi imate potpuno pravo da tražite da za novac koji izdvajate za razne izdvajate u gradsku kasu ne dozvolite da se Srbija pretvori u vlasništvo Vitka Radomirovića, Krđića ili Radojice Milosavljevića. Sredstva namenjena za javno informisanje pre svega treba da služe vama,
a ne strankama na vlasti, pojedincima ili bilo kojim interesnim grupama. Novinari koji su danas pokrenuli ovaj protest nemaju za cilj svoj lični interes. Oni žele samo da rade svoj posao, da im se omogući jednaka pozicija u odnosu na sve druge medije koji se finansiraju na ovaj kriminalan način. Ja želim da se zahvalim pre svega članovima komisije koji su se povukli iz nje i skrenuli pažnju na ovaj veliki problem, jer mi smo, draga gospodo, umesto medijskom reformom, umesto državnih medija dobili partijske medije i te partijske medije upravo vi finansirate. Zato danas iz Niša mora da se pošalje jasna poruka vlastima. Sufinansiranje medijskih sadržaja nije finansiranje vaših partijskih glasila. Medijsko sufinansiranje medijskih sadržaja je dodeljen novac medijima da informišu građane. Mi ćemo tražiti od novog ministarstva kulture i informisanja da ponovo razmotrimo sve propise vezane za medijsko sufinansiranje i uopšte ovu sferu kako bismo pomogli pre svega sami sebi, ali pomogli i građanima i Niša i drugih gradova da za svoj novac dobiju ono što zaslužuju, a to je objektivna i pravovremena informacija. Hvala vam još jednom. Ono što sam ja malo pre zaboravila da kažem, a trebalo je na samom početku, pošto znam da će nas odmah poklopiti time da mi sve ovo radimo zato što nismo dobili novac ili smo nezadovoljni novcem. Prema saznanjima koje imamo da je komisija donela u petak o raspodeli, zapravo City Radio i Južnim vestima jeste dodeljeno sasvim fina svota para. Dakle, u grupi za naše medije 4 miliona dinara, što za ovaj grad siromašan ni izdaleka nije malo. Prosto ovo nije priča o novcu, ovo je priča o časti i ovo je jedini trenutak možda koji imamo da sprečimo dalje, da se iz godine u godinu to nešto što je lepo zamišljeno, zove se projektno sufinansiranje, vrati u onaj kolotek, u onu kolotečnu kako je trebalo da bude od samog početka. O tome šta mi zapravo smo sve, koje zahteve smo sve spremni da uputimo i šta očekujemo. Govorit će Predrag Blagojević, moj kolega iz Južnih vesti. I evo, Peđa... jedan od mušica. Dobar dan svima. Hvala još jednom što ste došli. Malo pre je bila počela pada ona kiša, pa su mnogi pitali da li će protesta biti. Či protesta ima, mi nismo ovde, ne može kiša da nas baš omete. Hteo sam samo da podelim sa vama jednu informaciju. Nisam siguran, neproverena je, da u gradskoj kući nema ogledala. Nema ih, ja ih nisam video. E sad, razlog je navodno to što gradonačelnik je zabranio da se ogledala postavljaju, nema ih ni u kući, jer u medijima, kad pogleda Narodne novine, kad pogleda ove medije, mnogo lepše izgleda nego kad se pogleda u ogledalu. Ljudi, shvatite, ovo nije City Radio, Južne vesti su ovde, ali ovde ima još medija. Nije bitno, a može i tako? Može. Hvala. Ne, bitno je zbog snimanja. Jel se čujemo sada? Fenomenalno. Ajde. Morate, meni... Imam utisak da građani uglavnom ne shvataju da novac koji se izdvaja iz gradske kase je njihov novac. To je novac koji je namenjen njihovom informisanju. I ako se taj novac deli na pogrešan način, deli se medijima koji će da propagiraju vlast, nebitno ko je ta vlast. Nebitno da li je taj na vlasti Zoran, Pera, Mika, Laza, Miloš, kako god. Ali mediji ne smiju da budu oružje vlasti, ili neka budu, ali ne smiju da se finansiraju novcem građana. Cifra od 95 miliona, koliko je predviđeno u budžetu grada, a to možete videti na sajtu, pošto gradonačelnik tvrdi da je to manja cifra, ali evo, vi vidite. 95 miliona dinara je tri puta veća od sume koja se izdvaja za osobe sa invaliditetom u našem gradu. 8 puta veća od sume koja se izdvaja
pardon, 8 puta veće od osobe za invaliditetom, 3 puta veće od osobe za od narodne kuhinje, cifre za narodne kuhinje. Ljudi, to su ogromne pare. S druge strane, samo razmislite koliko mediji inače mogu da zarade u Nišu od reklama, a koliko dobiju onda sa tih 100 miliona dinara. Tih 100 miliona njima predstavlja više od 2/3 ukupnih prihoda. Da li ti mediji onda mogu da ostanu nezavisni? Nezavisni od vlasti? Ne mogu. Ti mediji ne mogu da budu nezavisni. To je definicija zavisnog medija. To je definicija stranačkog glasila. I mi zbog toga tražimo da se ovaj konkurs poništi. Ne tražimo novac ni za koga. Tražimo da se konkurs poništi, da se kriterijumi utvrde pre nego što se konkurs raspiše. Kriterijumi za ocenu tih projekata. Da se unapred znaju kriterijumi za izbor članova konkursne komisije. Evo, pitam vas, koliko vas je čulo za Dragoljuba Gajevića, medijskog stručnjaka kog je gradska vlast postavila da ocenjuje te projekte? Ja nisam čuo za njega nikada. Verovatno ste čuli i sada, evo. Znači, ljudi, ne postoje kriterijumi. Kada je profesor Vladeta Radović juče, ne znam zašto tek juče, a ne mnogo ranije, juče tražio raspuštanje komisije, on je naveo da se komisija od svog konstituisanja, konkursna komisija, od aprila meseca, početkom aprila, dogovara oko kriterijuma na osnovu kojih će ocenjivati projekte. Pa da li vi mislite da može fudbalska utakmica se igrati, a da se tokom utakmice menjaju pravila i sudije dogovaraju oko pravila? Ne, to mora unapred da se zna. I mi tražimo da se poništi konkurs, da se raspiše možda novi, ali gde će se unapred znati kriterijumi, gde će se unapred znati kriterijumi za izbor članova komisije i da se novac koji se izdvaja za sufinansiranje informisanja smanji i vrati na nivo od pre 2 godine. Do pre 2 godine to bilo 20 miliona dinara, a onda je u predizbornoj godini povećano na 70, u izbornoj na 95 miliona samo iz gradske kase, plus 5 niških opština gde svaka ima još po 2 miliona u proseku, to je 10, plus vodovod, toplana i ostale javna preduzeća. Ljudi, to je preko 100 miliona dinara. To je budžet koji je veći od budžeta ovog narodnog pozorišta i za nas, veći od budžeta muzeja i galerije zajedno. Beograd i Novi Sad imaju manje budžete zajedno nego Niš za informisanje. A da li znate koliko su njihovi budžeti veći od budžeta grada Niša inače? Hvala vam još jednom, mi ćemo, evo, da se čujemo. Či pozvali smo vas ovde prosto da vas obavestimo šta se dešava. Mi smo prošle godine takođe tužili grad i dalje čekamo presudu, znači kakva god da je, da vidimo da li smo bili u pravu ili nismo, ove godine ćemo ponovo tužiti. Nemamo zvanične informacije, evo, možete i vi da odete do Gradske uprave za kulturu ovde na 50 metara i da pitate šta se dešava sa konkursom. Niko ne zna, svi ćute. Svi koji nisu u stranci na vlasti. Hvala vam. Gde je Ivana? Gde je? Aha. Ja se još jednom zahvaljujem, znači, svima koji su došli i moja koleginica Ivana trenutno daje izjavu za televiziju. Hvala još jednom svima, hvala i predstavnicima novinarskih udruženja, predstavnicima udruženja građana, hvala udruženju predsednika Skupština stanara. Ovde su sa nama i ljudi iz Beograda, Ivana ih je pomenula malo čas, ljudi su došli da bi nas podržali. Sam juče u Beogradu bio jedan veliki, veliki skup u organizaciji građana. Žao mi je, Beograd Niš nije tako veliki kao Beograd da bismo imali toliko ljudi, ali ja se samo nadam da će i Nišlije shvatiti značaj informisanja. Evo, za kraj, samo da vas pitam, da možda razmislite o informisanju i značaju medija. Zamislite da ste u jednoj prostoriji bez prozora i ne znate da li je napolju zima, sneg, sunce, leto, ne znate ništa. Ne znate da li je noć ili dan. Morate da verujete onima koji dolaze kod vas da vas posete. To je situacija u kojoj građani danas realno žive. Jer jedini način da vi saznate da li je gradonačelnik namestio neki tender, da li je most napravljen bez dozvole ili sa dozvolom, da li i kako vlast troši vaš novac, je preko medija. Nema drugi način. Ako su ti mediji pod kontrolom vlasti, da li mislite da ćete zaista moći da saznate pravu informaciju o svemu tome? To je pitanje na koje morate sami da odgovorite i da shvatite koliko je bitno informisanje, sloboda informisanja. Bez slobode informisanja, koje je osnovno ljudsko pravo, nema drugih sloboda, jer vi nećete znati da je neko uhapšen. Ne biste znali da su ljudi u fantomkama rušili deo Beograda, da nema medija.
nego biste jedino saznali tako što bi vam neko od prijatelja vaših iz Beograda pričao. Ali evo, pogledajte, ostale medije, Danas, Južne vesti, City Radio ne objavljuju reklamu, ne objavljuju informacije. Probajte da se informišete preko ostalih medija niških i vidjet ćete da li će biti govora o ovom protestu, da li će oni i kako izveštavati o drugim događajima. Mislim da ćete dobiti odgovor na pitanje zbog čega je javno informisanje bitno. Evo je Niška televizija, kolege su iza nas, molim aplauz za njih. Oni ne izveštavaju ovom skupu, ali sve... Mela mi isto nije ovde, ovde nema naših novina, ne znam, ne mogu da tvrdim za Kopernikus. Ali eto, nacionalni mediji će izveštavati o tome, imamo kolege sa N1, imamo kolege sa Al-Jazeere, iz dnevnog lista Danas, Blitz, Slobode Evrope, verovatno sam nekog ispustio, RTS, javni servis, ali niški mediji o tome ne izveštavaju. Hvala vam još jednom što ste došli.